Vi ste malo pre rekli da je topli do blizu, a ja bih rekla da je bio jako daleko, da je to ceo sat vožnje po bespućima. Da meni, pošto sam stara, tad sam imala 81 godinu, sad imam 83, najteže je bilo to putovanje od Beograda do Pirota, a najteže od Pirota do Topolog Dola. Ali najviše sam volela taj crveni pesak ili zemlju ili kako se zove, i čizme su mi još i sad crvene. Ni posle dve godine to ne izađe. A inače, u filmu je Stara planina mnogo lepa. I ja verujem da ove silne nagrade delimično se dobijaju i zbog lepote Stare planine, koja je svakako Ninina zasluga, jer planina je lepa i kad nije u filmu. A da u filmu bude lepa, to mora da su uradili ljudi koji imaju talenta i oko za to. Jer znate, na filmu ništa nije tako kako je u životu. Da taj život uhvatiti da bude planina lepa i u životu i na filmu, to je jako teško. A meni je bilo lepo, jer je to divno biti star. Svi vas vole, svi vam ustaju, svi vam pomažu. Daju vam cveće božanstveno. Tako da sam znala da je ovako lepo biti stara, ostarila bih još ranije. To je zato što Nina nikako nije shvatala da je angažovala staru glumicu. Ali kad gledate u filmu, nije to baš trčanje za olimpijske igre, ali za jednu babu je dobro. Inače, uloga je bila jako lepa i ja je volim, da dolazi sin brata koga nikad nisam videla, koji je, mislim, toliko je komplikovano, a toliko jednostavno u životu kad se on pojavi. I ja mnogo volim tu scenu kad ona trči da uzme fotografiju i stavi mu pred lice da vidi da li je to taj. I bilo je lepo kad smo noću snimali, da... Ma uopšte, u planini je sve drugačije za nas koji smo sa ravnice, ali Nina je, bez obzira što izgleda tako krhka i nežna, ona nas je terala na vrlo teške stvari. Te noćne scene vi ne možete pojmiti da smo mi to uz neke konopce se verali gore na taj proplanak gdje smo snimali. Da ja, baba od 81. godine, idem uz konopac na set. I išla sam, i kad smo završili prve noći, nisam ja pala, nego neko ko mi je pomagao i čuvao da ne padne. Tako da bilo je to, znalo se još dok smo snimali da je to veliki film. Jer veliki film nije veliki film zato što ima puno novca. Veliki film je kad to ljudi rade sa velikim entuzijazmom, kao što su David i Nina to radili. Da. Pa oni su imali pripreme za ovaj film, ja mislim, više od godinu dana, kao da smo Ben Hura snimali. Sve je to bilo kao da je to visokobudžetni, fantastičan film. A pritom, da u Toplom dolu nisu kuvali i hranili ekipu, ja ne znam kako biste preživeli. Jer mi para stvarno nismo imali. I ja sam se šalila da Srbija gradi autoputeve fantastične. Ali šta vredi kad mi šklopocijama se vozimo? Mi smo išli u onoj traci sa 60 km. I 5 sati smo dolazili do ovde, jer naš auto je bio na izdisaju. Važno je da smo snimili ovaj film, jer ovaj film pokazuje da u umetnosti ništa od talenta nije važnije. Da u ovom filmu niko nije zaradio ništa, a film oduševljava celu planetu. I kad bi država bila tako pametna,
da ulaže u talentovane ljude, ali država nekako, ti svi savjetnici, oni vole ono što ne valja. Mi nismo ni došli do njih. Dobro, vi ste mladi, pa niste došli, a ja ću, već jednom nogom sam u grobu i još nisam došla do njih. Da ti savjetnici i svi ti koji dele pare za kulturu, oni dele po meni neshvatljivim kriterijumima. Da čak televizija je preuzela produkciju ovog filma. A mi smo i dalje nisko budžetni i dalje smo mali film sa ogromnim nagradama. Koji paradoks, mislim.